I Ćao drugari, dobrodošli u moj novi video. Danas snimam još jedan video o Toka Boki. Pre nego što krenemo na video, obavezno lajkujte i subscribeujte se na moj YouTube kanal. Tako da danas će Elena da ide u školu. Da, ajde se bacimo na video. Danas će Elena da ide u školu. Da, mama, i da se spremam za školu. Tako da, da. Tako da, idem u školu, idem u školu. Idem u školu, idem u školu. Ja se spremam, obući ću ovo. Tako da, to ću da obućem. Ovo ću spakujem, sad ću se očešljam. Ovako ću se lijepo očešljam. I sad ću da ispeglam kosu, ovako. I još ću... sad ću da se našminkam, da stavim malo rumenila. I malo hajlajtera. Da budem lepa. Tako. Gdje mi je ranac? A evo ga, moj telefon. Mama, idem u školu. Okej, budi dobra, nemoj da praviš nikakve probleme. Neću da pravim nikad probleme. Ja nikad nisam pravila probleme. Aha, baš. Okej, vidimo se posle škole. Ćao, ćao ljubavi. Ćao. Idem sa drugaricom, pošto sad imamo matematiku kod Vesne Životić, bukvalno. Imamo sad tamo čas, tako da moram da žurimo. Ok, ljubavi, mua. Ajmo brzo, ili će se naljuti, ona glupa. Kako me nervira. Čao. Gdje su ostali učenici? Dobro, ne morate da se derete toliko. Ovo su naša, ovo je naša glupa. Gdje su ostali? Sad će da dođu. Idite pa zovite ostale. Baš nas briga, neka dođu sami. Ćao. Ćao. Baš me briga ako imaš devojku, ja... ti se meni sviđaš. I ti si isto baš lepa. Hvala. Znači, to je njen novi dečko, a meni je ostavila. Sad će da vidi. Sad je nagrabusala. Sad će ona da vidi. Izvini, zašto ti kasiš, gospođice? Mogu se nema ne blizu Elene da nešto kažem? Nema pričanja na času ove matematike. Dobro. Vidiš da je malo živčano. Previše je živčano. Nemoj bolje da se zezaš s njom. Ili će ti zavaliti keca u dnevnik. Znaš koga sam vidjela danas u školskom dvorištu? Koga? Moju bivšu drugaricu i tvog dečka. Nemoguće, to ne može biti on. Daj mi telefon pa ću ti slikati. Ali kako ćeš kad ne možeš da izađeš kad je ova glupa profesor kode? Nema izlaženje, nego morate da učite. Koliko je 100 puta 0? Profesorka, jeste vi malo glupi, to nije puta, kao prvo, to nije puta, nego je podeljenje. Juj, izvinite, djecu, ne znam šta je sa mnom bilo. Ajde, koliko je to? Logično, 100, tako da da. Dobro, ajde, koliko je to? Pa logično, 100! Dobro, dobro, ajde, sad ću neko teže. Ja mogu da izaći do WC-a ili ću se upišati ovdje? Ajde, idi, dosadno, jedan kad si već zapela. Sad ću da ti slikam. Ajde, baš da vidim. Sad ste ga najebali. Tako. Tik. Sad si. Sad ćeš ti da vidiš. Evo me. Elena. Da li je ovo moguće? Moguće, moguće. Moja bivša drugarica s tvojim dečkom. Pa sad će on da vidi na velikom odmoru. I zašto on ne dolazi ovdje na čas? Ne znam. Joj, počeo je čas. Brzo. Evo nas. Sad će on da vidi kako samo sedi s njom. Gleda nas moja devojka. Pomeri se, molim te, tamo. Sad si se pomerio. Haha, vidjela sam te. Tako. Ovako, djecu, šta ćemo danas učiti? Sad ćemo učiti... ovako, 1000... Profesorko, šta je to? Ovo je sigurno... Možda... Ovo je sigurno... Nemam pojma šta sam ovdje napisala, izvinite, bila bi penzija, pa...
Da, gdje idemo ti sabereti koliko je... Profesorko, šta je s vama? Jeste dobro možda? Dobro sam ja, dobro! Profesorka, šta vam je? Ovo profesorka nije normalna, poludela načisto. Profesorka, dobro sam ja, dobro, dobro. Ajde da gledat ćemo neki film, pošto ne znam šta je sa mnom. E, ovako, ajde da gledamo neki film. Tako... E, gledat ćete ovdje neki film, eto vam to, pa gledajte. E, ovo trouglovi. To prepišite u vaše sveske. E, gdje je moja sveska? To nije sveska! Juj, tato je uložak. Pisat ćemo zajedno svesku. Kako zajedno? Si ti pa na svesku? Čekaj da vidim. Jesam. Ups. Gdje mi je sveska? Evo je. Šta sam sada uradila? Ovo trebam da ubacim u ranac. Otvori svesku. Otvorite svi sveske i pišite. Evo moja sveska. Čekaj da raširim moju svesku da pišem. E tako. Ima ovdje negdje olovka, ima ovdje od profesorka, ja ću uzeti ovu olovku, ja ću uzeti ovu, a ja ću uzeti ovu, tako. Sad smo svi uzeli olovke, sad smo svi uzeli, šta je ovo? Ja sam sad, neću, seks učiteljica. Brate, profesorka! Dobra, ajde pišite, ups, evo ovako, ovo je krug, a ovo je trougao, Vesna, Vesna, hoće sad ideš kod direktora, ne, neću, vi ste Vesna, Vesna, sad ćeš ti lijepo da ideš kod direktora, ajde mrštamo kod direktora. Dobro, šta se palite, to je samo šala. Ne primam takve šale. Pišite ovo ili ćete dobiti kesa, ovo ćete imati na pismeno, mi ste čuli. A bože, zubijem. Jesi prepisala ovo? Jesam, prepisala sam ovo, ali ne kapiram ništa. A ja, kuda, ja ne kapiram, ne kapiram ni ja. Ne znam nikako se radi ovo. Šta je ovo, neki koreni, razumci, šta je ovo? Profesorka, šta je ovo uopšte? Ovo mi je koren i pišite to, pa ću vam poslije ovo objasniti. Pišite to ili ćete dobiti keca. Ste čuli? Cin, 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 cin. Hvala ti Bože, pa je zvonilo. Ajde se spakujemo. Tako da da. Da, e, sad ću on da vidim. Tako da, ne može mi stati moja to, moja sveska. Kako to stavim ovu svesku, glupu? Ne može stane. Morat ću još da izvadim. Šta da izvadim ovdje? Nemam pojma. Ne, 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 ne. Morat ću nešto... Polazi vamo. Idemo do mog ormarića. Čekaj. Sad ću. Sad trebaš mi pomoć. Moram u moj ormarić da ostavim ovo što ne mogu da nosim u kući. Zato što mi je ranac pun gluposti. Tako da da. Morat ću ovo ostaviti tu. Hoću da ponesem kući ovu olovku. Da mi je sveska. Kle, evo je. Ćeš ti nešto da ostaviš? Ja ću ostaviti samo ovu olovku. E, to je moja olovka, bre. To je moja olovka. A dobro, drži onda. Kad si već uzela, drži. Ostavi tu uniformu, ode u školi. To je... Za školu uniforma. Ispakuj to. Juj, kako me nerviraš. Sad ću da ga ubijem. Juj, on to pred mojim očima me vara. Izgleda da da. Izvolite profesorka. Hvala. Dobro, kako je to glas bio, ali okej. Šta je bilo? Sad ću onda vidi. Sačekaj. Ma šta da čekaj, bro, šta radi? Sad ću ga svijem s ovom torbom u glavu. Hej, čao, šta radite? Ništa, ništa, ništa. Alo, bre. Vidjela sam sve, varaš me sa ovom ovdje čokoladom. Molim, kako si me to nazvala? Čokoladom. Pogledaj šta ličiš, klošarko jedna. Ko da si upala da ti ne kažem ušta, u septičku jamu, znaš? Tako da,
Nemoj da se ja svisom torbom u glavu, imaš da ti spadne mozak, sam si čula. Aj pa da vidim baš. Nemoj se zezaš sa mnom. Bam. A jau, moje glave si ti, ono što ćeš da vidiš. A, ostavi mi kosu, što ćeš da vidiš. Šta se to dešava, bože, deco? Šta se ovdje dešava? Profesorka, ona je mene prva napala. Ne, nije istina, ona je mene prva napala. Oba dve idete kod direktora. Letite kod direktora, oba dve. Ja, profesorka, ništa nisam kriva. Ona je me prva napala. Nemoj da lažeš, čokolado. Ti si me prva napala, znaš. Tako da, letite oba dve kod direktora. Ja ne mogu da verim, ona je bila s mojim dečkom, vara me. Ovaj glupi, mržo me. Tako da, molim vas, ja nisam ništa kriva. Ona me, ovaj ovdje me varao sa ovom glupačom jednom. Šta sam ja tu kriva? Dečko me je varao, ja sam samo htjela da je prebijem. Da, nije ništa uradila. Dečko je varao s ovom nakazom, s ovom čokoladom, gleda šta liči, izgleda kosa kod je udarila struja, ružna je. Da, bukvalno sad sam u depreziji zbog toga, nemoj da si takva drugarice. Ja sam totalno zbunjena, tako da odo sada ja lijepo na pauzu, tako da da smirim svoj mozak, moram prvo da ga naranim. Tako, jedi, tako, njam, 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 naranila sam mozak, pošla sam zbunjena, profesorka, ja nisam ništa kriva, nisam ništa kriva, ja sam zbunjena, načisto, jedna priča onu priču, druga priča drugu priču, ja ne znam kome da verujem, morat ću pogledam sigurno sve kamere, ne samo sigurno sve kamere. Šta je, možda se plašiš nečega? Ma ne plašim se ničega. Svakako ću pogledati sigurnosne kamere pa ću ja vidjet ko laže. Tako da onda pogledam sigurnosne kamere. Tudan! Ča ča! Ova profesorka je malo bolesna. E, pošto sad ima tvoja devojke, šta misliš da raskinjem s njom, šta će ti takva? Imaš mene. Ali meni je nekako malo žao nje. A dobro, Oladio, ja sam bolja od nje, pogledaj mene na kakva sam. Ja nju još uvijek volim. Daj, raskinji više s njom, ja sam lepša od nje, alo. Ja ne mogu da verujem, eno su dama grle se. Nemoj drugarice da plaćeš, znači ćeš ti bolje, god je totalni klošar. Alo, da te je voleo, ne pij se pravo onu čokoladu tamo. Ti si 10 puta lepša od one. Jesi vidjeli na šta liči, kod struja da je udarila. Ja sam njega volela, on meni tako. Znači ćeš ti novog, nemoj da si tužna, tu su tvoje drugarice. Kako, ovo je nemoguće. Ma kad je budem ja počupala, ima da pane u nesvest. Ajde bre, ostavi nju, veruj mi. Okej, okay, šta ima veze? Stvarno? Da. Gdje ćeš? Idem opet da pogledam. Da, ljube se još uvek. Ne znam zašto sam i trebala da pogledam. Cijelo dan ću da budem u depreziji, mama. Dobro, ajde nemoj biti dete, molim te, budi jaka, možeš ti to. Kako? Dečko me vara sa nakazom. Nakazom, si čula? Imate dodatni čas matematike. Još mi samo to valila, glupa, prokleta matematika. Šta si to rekla? Ništa nisam rekla. Dobro, ajde, neću ti ništa raditi na matematici, bit će vam slobodan čas. Stvarno? Da, ajde, bit će vam slobodan, gdje su vi dvoje? Jaj, gdje se vi sad? Ajde, plasi vas vanje, cvačići se tu, neće niko da vas gleda, ajde. Dolazite vamo i polazite na čas.
Zar opet imamo prokletu matematiku? A šta ti bi toliko smeta matematika? Zato malo pre smo joj imali. Pa vaša druga profesorka nije tu iz srpskog, pa je ja sad menjam, ali neće ti ništa radit, nego ćete da bude vam slobodan čas. A šta ćemo da radimo? Da kopamo pa da sadimo, ili to ćete hoćete da radite? Ajde, kopamo pa sadimo. Kopamo, ajmo, išli smo u Afriku da sadimo papriku. Ovo je jako bolesno, jako. Bukvalno, moja profesorka nije normalna. Ajde mi da blejmo na Instagramu. A njemu nikad neću oprostiti, vidi samo kako me gleda. Šta me gledaš, koji magarac? Neću ti se vratit, prestani da buljiš u mene više. Toliko si me naljutio, neću više da te volim, mrš od mene. Sad nosi se sa tvojom čokoladom. Onako, fuj, kod je upalo u septičku jamu, pa je nju izabro, pa na šta liči. Pored mene ovak je izabro si čokoladu više. Tako da, neću te više, nemoj više da me gledaš i nemoj da mi se više obraćaš. Tako da mi se obratio nisi, si čuo. Tako da, i sam me pusti da uživam sa drugaricama, a ti uživaj sa tom čokoladom. I makni se od mene i ne mogu uživ biti pored tebe, nego ću sesti ovdje, da što toliko smrdiš sa tom čokoladom, mrš od mene. Šta kameđi za njom? Ja sam lepša od nje, šta kukaš? Prvo na što liči klošarka, pusti je. Ja sam lepša od nje. Tako da, ajde još malo pa će biti gotov čas. Ajde, deco, šta ćemo mi da radimo? Hoćemo da pevamo neke pesme. Ajmo, ja ćemo da pevamo jednu pesmu. Išli smo u Afriku da sadimo papriku. Zate one žute, pine i jate tute. Profesorka, ali tako ne ide pesma. Ma koga briga, ja pevam kako hoću, ovo je slobodna zemlja. Ha, ha, ha. Profesorka, šta je s vama? Vama kuda je uši pundravci? Pa ste svi neki... Ja samo ne znam šta je s vama. Meni nije ništa, znaš? Ja, ovo je sigurno nova škola. Kako je lepa. Mislim da sam ja u ovoj učionici. Kuc, kuc. Ko je? Ja... Đavo s tebe, dobro došao nam ti! Kako je lep! Eleda, prestani da se dereš, ko Boga te molim! Kako je lep, vidi kako je samo sladak! Jel vidiš da si našao nekog novog? Pusti ovog drugi raša, pogledaj što liči, onako mi se nikad nije sviđao, ovaj ti je lepši. I samo što ima plavu kosu, ali on je ti je bolji za tebe. Da, da, vidi kako je lep! Ušao mi date njegov Instagram. Da, da. Ja ću ti to sve srediti. Tišina, deco, hajde, idemo na učenje. Prepišite sve ovo stable, pa se idemo na druga. Upsić, ups, izvinite. E, ovo je biologija, mi imamo biologiju, mi imamo matematiku, šta je i ovo biologija. Mozak, ovo svako, treba da ima mozak, ako neko nema, nema, šta da mu radim, nek ide da kupim. Tako da da. E, ovo prepišite. Profesorka, da li ste vi normalni? Šta je, Lena? Pa ko će ovoliko da prepiše? Pa vi! Jej! Dobro. Ali ne mogu toliko prepišem od vaše mi ruka. Zato prepisujte tu. Ajde. Joj, kako je lijep. Ja ću se sjedi malo bliže njemu. Hej, macane, čao. Kako je lijepa ona. Ćao. Ne mogu da verujem, ne bacuje se drugom liku. Alo, Lati, ti si sad sa mnom. Izgubio sam najlepšu devojku. Alo, bre, nek meć tu, nego piši. Kakav si ti to muškarac kad plačeš, bre. Piš tu, čuti. Dobra, ali nemam svesku. Piši na guzicu, eto šta. Ali nema guzicu. Piše onda na glavu. Evo ti neka sveska, drži ovo pa piši. Šta više kvećiš više? Piš to i čuti. Ajde. Pište to.
Nemlja li ima još nešto? Ali ja nisam prepisala. Šta da vam radim? Niste prepisali, briga me. Ali profesorka, to i to niste prepisali, niste. Profesorka, toliko se bezobrazni. Je li ovo tvoja šnala? Jeste, hvala ti puno. Ništa. E, cin cin, cin cin. E, doma garca zvonilo. Ajde, idite, ja mislim vam sad dam domaćala zvonilo. Ajde, idite kući da vas ne gledam. Aj, šic, šic, šic. Ajde, drugarice, idemo. Ajmo. Mrš, ne obraći mi se. Šta je više gledaš? Ja sam ti bolja. Još i ovo ranac, sigurno je njen, ona ga zaboravila. E, te mi je devojke ranac. E, ranac sam zaboravila, čekaj, moram da idem po nje. A, jao, jao, izvini, izvini, molim te. Ma ne, izvini ti. Hvala. Jel imaš Instagram? Imam. E, upiši me. Ovako se zovem. Zapamtio sam, kad budem uzao svoj telefon pa ću da te zapratim. Vidi kako su samo slatki. Idem da se izvijem, ti si nakazo, jedna crkva da Bog da. Neću biti s tobom. Molim, a bilo ti lepo kad smo se ljubili. Neću više biti s tobom, čokolado, jedna nakazo, jedna crkva da Bog da, mrš od mene. Mrš, sotono jedna, odbi sotono, odbi. E sad je kasno. Šta hoćeš? Šta hoćeš? Teo sam da se izvinim. Sad si teo da se izviniš. A kad je ona plakala sa tom, kad si ti nju varao sa onom crnkoljom, ta ti nije bilo žao. Sad mrš. Mrš sad. Ali mrš. Ajde te ne gledamo. Ajde mrš, mrš, mrš. Produži dalje. Ajde. Mrš. Rekla sam mrš. Sad mrš. Ajde, pusti nju da uživa sa novim dečkom, a ti je ostavi više na miru. Ajde. Sad je sve propalo. Ajde, budemo zajedno, pusti nju više. Neću da budem s tobom, nakazo, izgubio sam devojku. S drugim je. Pa to je prilike da nas dvoje budemo zajedno. Ali, ma, neću biti s tobom, razumeš li? Ajde, budemo zajedno. Neću, kani me se više. Molim te. Ne. Molim te. Što oblačeš mušku odeću? Udobno mi je. Evo ti čips. Zašto će bi? Ajde, da budemo momak i devojka. Šta, kad budemo se jednog dana venčali pa da imamo decu u šarenu? Kako šarenu? Pa jedno crno, jedno belo, neću. Ajde, bit ćemo sladak par. Ja crna, ti beo i kao ero krem. Fuj, neću biti s tobom. Njam. Evo ti još. Neću više da jedem. Ajde, ćeš Coca-Colu. Jaj, jaj, mokar sam sam. Beži bre, od mene crkva da Bog da. Mrš, sad sam mokar zbog tebe. Ti nisi normalna. Ali zašto? Ali zašto nećeš biti sa mnom? Što me tako? A bilo ti lepo kad smo se ljubili. To je bila greška. Bila je greška. Bila je greška. A? Bila je. Ja sam ti uvijek bila greška. Neka smo bili lepo zajedno. Sad ima drugog. Sad će on da vidi. Ej bre ti. Šta, molim? Šta hoćeš ti? Ajde na fajt! Hoćeš na fajt? Dođi, dođi! Dođi, dođi! Dođi, dođi! Dođi, dođi! Jel hoću da te bijem? Hoćeš? Dođi, dođi! Sad ćeš ti da vidiš! Ostavi mi moju devojku na miru! Ona više nije tvoja, sad je moja! Bićeš ti sad prebijen! Sad ćeš da vidiš! Bam, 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 bam! Ja, kuku majko, šta me snađe? Kaka je, bre, to galama? Momci, šta radite tu, bre? Alo, bre, kod direktora! Smesta kod direktora! Ajde, kod direktora! Profesor!
profesorka, ja nisam ništa uradio, on me prvi napao. Da, profesorka, on nije ništa kriv. Nije ništa kriv. Da, i mi možemo potvrdimo da nije ništa kriv. Moja ljubav je u opasnosti, moram da ga odbranim. Da, profesorka, oni su ga prvi napali. Šta? Da, i onako me ti ne voliš, ali ja ću te svakako odbraniti. Hvala ti. Kod direktora i ti palasi kod direktora i ti. Ajde. Ali. Ti si prvi napao ovog jadnog, on je novi učenik ove škole. Palasi gore. Ti ćeš meni tako se ponaš kod seljačina. Jaj, se čuli. Profesorka mu rekla da je seljačina. I jeste, i to je prava seljačina. Sad smo u vezi, da! I jako smo sretni zbog tebe. Ko je tu radio? Ja. Jaj, dečaci, dečaci, samo podriguju. Da, da. Bukvalno, djevojčice su najdobre. Oni ne podriguju ni ne prode. Da, za razliku dečaka. Bukvalno. I prošlo nekoliko vremena i trebamo da idemo kući. Već trebamo da idemo kući. A meni je jako žao da se rastanem od tebe. Nema vas, imam te svakog Instagrama pa ćemo se dopisivati svakog dana. Vidimo se. Vidimo se, drugarice. Idem da kasi mi u autobus, moram brzo na autobus da mi ne pobegne. Aj, vidimo se, ljubav. To je malo bilo malo duži poljubac, ali okej. Okay. Idem, čao! A, ti si me pratio? Da, pratio sam te. Ceo puta ću si mi najljepše da vekam. Ajde, upoznaš moju majku. Da je mama, mamice. Zašto me tako zoveš čudno? O, ko ti ovaj, zar nisi u vezi sa onim Markom? Pa, o tome se to radi, zašto me Marko varao, ali sad imam novog. Ćao! A, kako se zove? Kako se zoveš? Zove se Bogdan. O, baš lepo ime i sad se vi jako sretan par. Da, i više, zaboravio sam ovog proklatog Marka, pošto me varao sa crnkoljom ili ti čokoladom. Kako to misliš čokoladom? Pa ima jedna devojka kod nas u školi što je crna, tako da da. Može izgoreno na sunce. Ali idemo, sad ću ti pokažem moju sobu. Okej. Okay. Samo moram da se presvučem pošto da ne budem ovoj haljnici. Ti nemoj da me gledaš, tako da nemoj. Tako da da. A što da te ne gledam ako smo dečko i devojka? Ne možeš da me gledaš dok da budemo muž i žena. A što? Zato. E sad možeš. Sad prvo moram da očešljam kosu. Kako ti je lepa soba. Pa hvala ti, baš je lepo onako. I da se malo našminkam. Jel se devojke uvek šminkaju? Pa da, uvek se šminkaju. Tako da da. Vi kako sam sad slatka. Ajde, Elena, dođi mamo da odijemo video. Evo mama, ne moraš se toliko drati. Ajde, da odijemo video. Vi ste youtuberi. Da, mi smo youtuberi. Sad dođimo video. I drugari, ako vam se sviđa ovaj video i ako vam se sviđa Eleni novi dečko, opalite jedno veliki like i subscribe ako želite još epizoda sa Eleninim dečkom. Dakle, a mi se vidimo u nekom sljedećem videu.